Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti pitu sa šljivama po receptu moje mame. Vrlo se brzo pravi, a jedno izuzetno ukusna pita, nalivena pita. Potrebno mi je oko 300 grama šljiva. Očistit ću ih i seckati na kockice. Iseckala sam šljive ovako na kockice i dodat ću oko 100 ml vode. Proključat ću najviše i do 5 minuta, samo da šljive omekšaju. Na početku sam zaboravila da vam kažem da prvo skuvate sirup, 500 grama šećera i 250 ml vode. Evo ja sam skuvala, znači samo da ključa nekih 5 minuta od momenta ključanja. Pa ćete vidjeti dalje u postupku. Stvarno se veoma brzo pravi i veoma je ukusno, što je najbitnije. Šljive su se malo prokuvale, omekšale, pustile svoj sok. Preručit ću ih ovako jednu činiju. Dodat ću med. Po originalnom receptu ide 250 grama meda, međutim to je meni puno, pošto se ova pita zaliva sirupom, pa sam ja ovdje stavila 3 pune kašike meda samo. Sve ću lepo da sjedinim i dodat ću 200 grama seckanih oraha. I sve lepo sjedinimo i izmešamo. Uključite odmah rernu na 200 stepeni da vam se ugreva. Pripremila sam pleh, pouljila i potrebne su vam 7 do 8 kora za pitu i vrlo malo ulja. Čak u maminom receptu ulje ne ide, ali ja sam stavila, nekako čini mi se da lepše kad se malo ulje stavi. I sada ovako samo na početak stavite nadev od šljiva i ulijete. I ređemo to u pleh. Evo, maltene za 5 minuta sam naređala. Ja ću skalpelom ili nekim oštrim nožem da isečem na željene veličine. Ne mora skroz dole do kraja, ali da se bitno nareže malo. Ostatak ulja ću staviti. Jedno 50 ml ulja. Ide u rernu na pečenje. Pita sa šljivama se ispekla. Trebalo je nekih 30 minuta i odmah ovako vrelu ću je zaliti sirupom ohlađenim. I jedino ostaje da lepo upije i da probamo. Pita sa šljivama je upila sok, prohladila se. Sad ću da izvučem, da vidite i u preseku kako je izgleda. Sočna jedna pita, veoma ukusna, vidi se nije komplikovano, nije teško za pravljenje, veoma se brzo pravi. A ako niste ljubitelj ovakvih zalivenih pita, možete kad se potpuno ohladi posuti prah šećerom. To bi bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u sljedećem videu sa nekim novim receptom. Nadam se da vam se sviđaju moji recepti. Zapratite moj kanal, potpuno je besplatno, pa tako ćete pomoći i kanalu da raste. Hvala vam i svako dobro.